Volao da mi sin to je on. Slav. Ne znam zašto. Ja bih volao da mi je sin. Tako mu dobro da ste naučili. Pa sad sin, nešto. Ne, ali dobro, nešto drugo. Mnogo će se dobro ušišao. On se samo šišao. Što ne šišaš ovdje ljudi? Ko te šišao? Evo ja ću dati 200 dina da krenemo. Ko te šišao? Pa dimo kako ću. Hoću. A ko te šiša? Pa uzet ćemo od Saška. Čekaj, ko te šišao? Ja ću dam 20% za makar. A ko tebe šišao? Ja sam. Sam se šišao. Bože, što Miko? Žižo, on je sam sebi gif stavio. Nije loše. Jesi vidio reakciju? Pa što? Pa ti znači i kuću tako možeš da podigneš omanju. Omanju. Sve. Ja mogu sve. On je sve moguć muškarac, zato mi se sviđa. I koliko se poznaje se? Jedinu. Pa, koliko nam pamet. Upoznam se na nekoj svadbi. Nije, da mu se mi pre. Svadbi, da. Znamo se. Dovoljno. I mama ga zna? Da. Što mama kaže za njega? Ako? Pa... Nije neumjesno što pitam. Moja mama voli Slobu. Ona je kad prema što smo ušli je rekla da se držim Slobe i da ga gotivi, ali... Ovdje su malo, znate sve što je bilo, pa su je malo promijenili možda mišljenje, ali ja sam sigurna da ona ne misli to. To je pod pritiscima. I kad budemo izašli da će ona prihvatiti. Promijeniti mišljenje. Promijenit će mišljenje. Da, vi imate, mile, vi imate kompletnu situaciju. Ja znam, ja ne zamjerim. Ne, pa ne, to se zanimljivo. Njoj nekad i zamjerimo, tebi ne. Nije, ali ja, dobro, ona preteruje, ne napadam nikad. Ja sam kažem, ali ti ljudi kažu. Teodora, nećemo se nikad pomiriti, ja ti kažem sada. Kad je to rekao? Danas za stolom. Stvarno? Pre, pre, to je da... Ne pali vatru! Na kolenima je klečo! Ne pali vatru! A i ti si rekao prvo praviš tamburaša, na kraju si završio s ovom. Nema.